čini se da se do stana teško dolazi, a s druge strane vrlo lako možete ostati bez njega. Upravo to dokazuju podaci o broju ljudi čije stanove i lokale banke prodaju, jer dužnici više ne mogu da otplaćuju kredite. Taj broj skočio je za 30% u poslednjih 6 meseci. Tim povodom razgovarat ću sa Gordanom Lemajićem iz Agencije za nekretnine. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Kako je vaše iskustvo u vezi sa tim, sa oduzetim stanovima zbog dugova bankama? Da li ih ima više u odnosu na neki period ranije? Pa ima ih više zato što je sad došlo do, dospelo je, što se kaže, na naplatu. Međutim, ne bih rekao da u odnosu na broj kupljenih stanova, da je to neka sada enormna, enorman broj. Dakle, ne mogu da verujem da je 30% svih kupljenih stanova preko banaka sad došlo na naplatu gde 30% ljudi nije vratilo kredite. To sigurno nije tačno. Tako objavio da sajt 021, tamo smo videli informaciju, a pa znam, na sajtu Dobošće nalaze svi sajtu. Ja čitam kad sam došao kod vas pa sajtu. Čitam sve te neke fatalne vesti da je svako drugo dete u Srbiji zlostavljeno. Onda bi neko mogao misliti da smo mi ludaci ovde u ovoj zemlji. Mislite da, nije da taj tačno. Podatak da nije ne, tačno? Ne, ne verujem da je tačno. A što se tiče ovog vašeg pitanja, naš narod nerado kupuje takve stanove. Zašto? Moji agenti, kada se obrate kupcima koji traže neke stanove da kupe, kažu da nerado traže da kupe stan preko, recimo, Doboš nekretnine je sajt gde možete da pronađete stanove koje prodaju banke, jeste, koje su da, oduzele od, od ljudi koji ne vraćaju kredit na vreme ili ga uopšte ne vraćaju. Tako da, zašto? Pa ja mislim da naš narod veruje u sudbinu. Sudbina je, jel da, učili su nas da ne treba graditi sreću na tuđoj nesreći, pa verovatno se za to libe. Nije samo u pitanju ovi stanovi što ih prodaju banke. U pitanju je recimo i nekretnina u kojoj je došlo do neke neprirodne smrti. I ona se teže prodaje. Recimo, ili nekretnine koje su blizu groblja, s pogledom na groblje. Sećam se stana koji smo imali pogled na groblje na Grbavici, gde ne možemo da ga prodamo 3 ili 4 godine. Onda dođe jedan sveštenik, kupuje za zeta i za ćerku i kaže, ma to je Miran komšiluk i kupi ga. Znači, kupi će, neko će kupiti i te stanove. Da li ste vi kao agenti obavezni da kažete šta se desilo u tom stanu, da je došlo do te neprirodne smrti, da je stan oduzet? Mi smo obavezni da kažemo sva saznanja koje imamo. Dobro. I ako se držimo te etike, kako a držimo se onda... Kako je još procedura prilikom prodaje takvih stanova koji su oduzeti od strane banke? Kako to funkcioniš? Pa ima dva načina. Najčešća to su licitacija. Dobro. Ako ona ne uspe, onda ide direktna pogodba sa bankom. Aha, a ko određuje tu početnu cenu ako govorimo određuju o licitaciji? Određuju veštaci koje banka angažuje. Banka ima tačno spisak veštaka koji su ovlašteni da procene stan. Kome su privlačni takvi stanovi? Da li agencije možda kupuju takve stanove pa posle preprodaju takve ili neko ko baš kupuju, prati to? Takve stanove kupuju ljudi koji su pomislili da mogu da naprave profit. Neko uspe, neko ne uspe. Ja ne znam da agencije to rade. Moja agencija ne kupuje stanove. Ne takve, nego nikak. Mi radimo isključivo posredovanje u prometu nekretninama. A što može biti eventualna manjkavost ako se kupuje takav stan koji je oduzet od strane banke? Šta je neki vaš savjet ljudima koji kupuju? Ne može da bude kupuju? Nikakva specijalna manjkavost osim lošeg raspoloženja kupca. A po meni raspoloženje je najvažnije za čoveka. Ako ste vi dobro raspoloženi, to je bolje, to je važnije nego da zaradite 10 ili 15 ili 20% na nekoj preprodaji. Da, dobro. Odlično. Hvala vam mnogo. Malo smo razjasnili sve ovo što se dešava i u vezi sa tom statistikom, da. A i u vezi sa situacijom u praksi. Ne treba tako fatalno na to gledati. Mislim, da, da. Stvarno, svako drugo dete da je zlostavljeno u Srbiji, mislim, treba malo čitati šta to pišemo. Šta to znači, da. Da. Hvala vam mnogo još jednom. Molim.